Dobar dan. I opet stižu praznici. A ni praznici ne mogu da zaustave, niti odlože neodloživo. I ne, ne mislimo na roštiljanje. Počinje dan po dan. Pazi, snima se ili moglo bi biti snimljeno ako već sediš u televizijskom studiju. Ovu lekciju sada je dobro naučio Milorad Dodik. Izgleda da smo ove nedelje gledali sve ono što nije trebalo, pa smo tako mogli da prisustvujemo i jednom porođaju. Kada je politika u pitanju, nedelja je počela rezultatima izbora sa severa, ukupno 1567 birača je glasalo, a iz Saveta Evrope stići će i vest da je zahtev za članstvo takozvanog Kosova prihvaćen. Ovo je Srbija dan po dan. 0,023 biće cifra nedelje, pretočena u broj 13. Toliko je Srba u nedelju glasalo na vanrednim lokalnim izborima na severu Kosova i Metohije. Kada tome dodamo i izašle Albance, ukupno 1567 birača odlučivalo je o novoj vlasti. Juče se dogodio politički ustanak srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Miran politički ustanak srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. I dok EU poručuje da rezultati izbora, odnosno niska izlaznost, ne nude dugoročno političko rešenje za te opštine, predsednik privremenih prištinskih institucija Aljbin Kurti čestitao je izbor novim predsednicima četiri opštine na severu Kosova. Spreman je novi zakon o transplantaciji, poručit će ministarka zdravlja Danica Grujičić. Osnovna promena je uvođenja člana 27a koji govori o tome da se svako od nas treba izjasniti da ne želi da da organe. Znači, podrazumevano je dobrovoljno davalaštvo organa, ali oni koji ne žele da daju svoje organe sada će biti registrovani. Ipak centralna tema političkih događaja od ponedeljka biće članstvo Kosova i Metohije u Savet Evrope. Ministarski komitet Saveta Evrope na vanrednoj sednici dvotrećinskom većinom donao je odluku da prosledi Parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope zahtev za članstvo takozvanog Kosova u tu organizaciju. Ovaj dan je povodom te odluke svakako predstavlja sumrak i statuta Saveta Evrope. Prihvatanje zahteva Prištine za članstvo je velika sramota, reći će predsednik Srbije nakon vanredne sednice vlade. I dodati, ovo će bitno uticati na promenu naše politike. Zašto bismo mi hrlili i hitali da štitimo nečiji integritet po svaku cenu, možemo i da ćutimo ukoliko ti ljudi su izričito protiv integriteta Republike Srbije. Bivša ministarka energetike i rudarstva, visoka funkcionerka Srpske napredne stranke, Zorana Mihajlović napustila je stranku u kojoj je bila od osnivanja i zamolila, kako je navela, da je posle 13 godina izbrišu iz članstva. Razlog tome, reći ćemo, nezadovoljstvo. A njena pak naslednica, bar na ministarskom mestu, naći će se na čelu Skupštine novoformiranog akcionarskog društva Elektroprivrede Srbije, čiji će ujedno, a prema odluci vlade, biti i jedini član. Mada su, mnogo treći malo ovi Ljoković teški u p***u, sigurno. Uf, naš ljudi to sve doživljavaju na emociji, a kad uđeš u posao, au. Da. Ciganija poprilična, mnogo treći. Tako, a? Oni saradnici njihovi to. Ja sam onda izgubio ono u polofinalu. Četvrt finale. U neformalnom razgovoru pred početak emisije na javnom servisu predsednik Republike Srpske izreći će komentar na račun porodice Đoković zbog koga će se u javnosti podići velika prašina. 24 časa nakon objavljivanja snimka poželeće da ipak objasni rečeno. Iz dela koji se pojavio na društvenim mrežama, a koji je bio deo kratkog razgovora sa voditeljem Papićem pred sam početak snimanja emisije, jasno se vidi da govorimo o pojedinim članovima tima koji nisu bili na visini zadatka ni u pripremi ni u toku turnira. A na ceo događaj komentar je imao i RTS, koji je pozvao Odeljenje za visokotehnološki kriminal, ali i BIU, da utvrde na koji način je fragment neformalnog razgovora dospeo u javnost. Snimak na kome srpski policajci tuku migrante u tranzitnom centru u Somboru, kao i na granici Srbije sa Bosnom u Zvorniku, osvanuli su na društvenim mrežama utorak. U snimku iz Sombora vidi se kako policajac sustiže jednog migranta koji pokušava da pobegne, obara ga na zemlju, a potom tuče. Dok se na drugom snimku vide dvojica migranta koji kleče na kolenima, kada im prilazi jedan policajac koji počinje da ih udara pendrekom. Povodom snimka oglasio se i sektor unutrašnje kontrole MUP-a, rekavši kako istražuje oba slučaja, te da će nakon iste protiv odgovornih policajaca preduzeti odgovarajuće zakonske mere. Apelacioni sud za 2 godine smanjio je kaznu zatvora Lazaru Galiću,
koji je 2021. na pešačkom prelazu na Karaburmi u Beogradu udario oca i dvojicu dečaka, od kojih je mlađi, Stefan Balić, nakon nekoliko dana provedenih u bolnici preminuo. Apelacioni sud je tako Gajiću, koji je i ranije bio osuđivan za saobraćajke, kao olakšavajuću okolnost uzeo to što je porodičan čovek. A sutradan od apelacijnog suda preinačena presuda. Anesteziolog Stojan Glišić osuđen je na 3 godine zatvora za smrt trogodišnja Anje Grahovac nakon operacije katarakte na klinici Perfekta 2007. godine. Sud je tako preinačio prvobitnu presudu kojom je Glišić bio oslobođen odgovornosti za smrt deteta. Instrumentarka GAK Narodni front u sredu ujutru uživo je emitovala na svom TikTok nalogu porođaj carskim rezom. Ceo porođaj od 4 do 5 ujutru medicinska sestra Jelena sa 2L prenosila je, kako će sama reći, slučajno. Snimak je nastao nenamerno. U noćnom dežurstvu svi smo svesni da je zabranjena upotreba mobilnog u sali, ali kako su nas pozvali na hitan carski rez, samo sam telefon ostavila prislonjeno rešetku za rukavice, nesvesna da se upalila kamera koja je prenosila uživo prenos na TikToku. Reći će još Jelena da joj namera nije bila nikoga da povredi, da je njen profil bio namenjen edukaciji, a identiteti pacijenata uvek zaštićeni. Ipak, kako se do trenutka gašenja profila moglo vidjeti, na jednom od prethodnih postova Jelena će i pozvati svoje pratioce na slučajan live. Slučajna pak nije bila suspenzija i disciplinski postupak koji je protiv instrumentarke Jelene pokrenula ginekološko-akušerska klinika Narodni front, navodeći kako su zgroženi celim činom, te da najoštrije osuđuju postupak svoje medicinske sestre. Znamo koliko vam je ovo teško da gledate, ali ovakve stvari moraju da se dele i vide. Ovako su korisnici društvenih mreža delili jeziv snimak na kome se vidi žena u Dimitrovgradu koja krvnički, do smrti, tuče vezano štene. Nakon što je snimak dospeo u javnost, 53-godišnja MM je uhapšena, a protiv nje je podneta krivična prijava. Nadam se da je ovo dobar signal da izveštaj može da dobije snažnu podršku i na plenarnoj sednici, kada budemo glasali o tome. Reći će izvestilac Evropskog parlamenta nakon što je Odbor za spoljne poslove sa 43 glasa za usvojio izveštaj o Srbiji. Usvojen je i izveštaj Viole von Kramon o Prištini, a svoj izveštaj o Kosovu i Metohiji predstavio je generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres, pozdraviši sporazum o putu ka normalizaciji odnosa Beograda i Prištine. Ipak, izrazio je zabrinutost zbog pojačanih tenzija, ali i zapaljive retorike sa obe strane. I dok od predstavnika Prištine stiže kritika da izveštaj UNMIK-a ne predstavlja realnu sliku na terenu, UNMIK je postao faktor destabilizacije u regionu i ovim izveštajem to dokazuje. Srpski ministar spoljnih poslova Ivica Dačić poručiće. Rezolucija 1244 kao vaš akt iz 1999. godine je i dalje na snazi. Ili je ukinite, ili je poštujte. U petak iz Brisela je zvanično saopšteno da je sastanak na visokom nivou u okviru dijaloga Beograda i Prištine zakazan za 2. maj. A da su svoje učešće potvrdili predsednik Srbije Aleksandar Vučić i premijer privremenih prištinskih institucija Aljbin Kurti. Sokobanja, Resavica, Rtanj, Knjaževac, odnosno Zaječarski okrug, bio je destinacija predsednika Vučića ove nedelje. Pokušat ćemo preko poštanske štedionice da mi kao država subvencionišemo kredite i pozajmice hladnjačarima da bi oni bili u lakšoj situaciji. Država će nastaviti da ulaže u Knjaževac, u sve oko Knjaževca. Odbornici Skupštine Severne Mitrovice žele da otvore most na Ibru ili ti da spoje Severnu i Južnu Kosovsku Mitrovicu. Tačnije, doneli su odluku da pošalju zahtev za omogućavanje slobode kretanja za automobile na glavnom mostu Ibra. Iako je odluku specijalni zaslanik EU za dijalog Miroslav Lajčak odmah kritikovao, rekavši da nije vreme za to, vlada u Prištini rešila je da tu odluku podrži. Lekar, tehničar i vozač hitne pomoći u Beogradu napadnuti su i povređeni na dužnosti. Prema navodima iz medija, hitna pomoć pozvana na intervenciju zbog epinapada deteta. Ipak, po dolasku na teren, lekar je konstatovao da dete nema epileptični napad, već napad histerije. Na ovu konstataciju nezadovoljni roditelji uzeli su bejzbol palicu i nasrnuli na lekara. Policija je ubrzo uhapsila 3 napadača, dok su radnici hitne pomoći protestovali ispred ulaza u hitnu tražeći status službenog lica.
U subotu je još otvorena deonica Moravskog koridora od Pojata do Makrešana. A u duhu saobraćaja završit ćemo i ovo nedeljni pregled. Produženi vikend pred prvomajske praznike, ne moramo da objašnjamo što to znači za saobraćaj. Samo da poželimo srećne praznike i živce. Mnogo živaca. U povratku. Da se ovo samo snimam, da se ovo samo snimam, joj, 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 joj. Da čujemo sada šta za prethodnu nedelju kažu novinari Tanjuga. Pitanje, da kažemo i događaj koji se već duže vreme izdvaja, to je pitanje Kosova i Metohije. Videli smo u poslednjim nedeljama i danima da je zaista Beograd pod ogromnim pritiscima. Imali smo sednicu Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, sednicu Saveta Evrope. Pa to bi definitivno bila medicinska sestra koja je u GAK Narodnom frontu snimala za TikTok porođaj jedne žene. Mislim da je to potpuno katastrofalno i neprofesionalno i iskreno se nadam da će ne samo ona, nego i svako ko tako nešto pomisli, biti kažnjen. Pa ja bi u svakom slučaju izdvojio Kosovo. Jer ono ko primanje Kosova, to jest ono još uvijek zvanično postala član Saveta Evropa, ali će definitivno postati, mislim, još jedan katastrofalan poraz srpske politike, nažalost. Nažalost, nemarom ili greškom ljudi baca se senka na ustanovu kao što je GAK Narodni front. Krajem prošle godine imali smo podatak sa BCG vakcinama, sada je to TikTok kod instrumentarke iz te ustanove. Mislim da zaista treba da se radi na tome ko se zapošljava u takve ustanove, imajući u vidu da se radi o najprivatnijem trenutku u životu jedne žene. I ove nedelje ponovo pričamo o Kosovu, prvo su bili izbori koje je veliki broj naših građana bojkotovao, evo sada je stigla i vest da je takozvano Kosovo primljeno u Savet Evrope, čuli smo reakcije i sa jedne i sa druge strane, svako ostaje da vidimo narednih dana, da vidimo šta će se sve dešavati. Vi gledate Dan po dan značajne dubinske i suštinske promene u srpskoj spoljnoj politici. U buduće više ćemo se okrenuti pravim prijateljima, rekao je predsjednik Vučić nakon glasanja u Savetu Evrope. E sad, ako su naše crvene linije članstva takozvanog Kosova u Ujedinjenim nacijama, zbog čega je po mišljenju nekih analitičara državno rukovodstvo odreagovalo toliko emotivno, ili je ova ljutnja pomalo opravdana i prirodna? Šta to znači kada Peter Stano kaže da je Evropska unija primila na znanje da je Srbija glasala protiv članstva Kosova u Savetu Evrope? 2. maj, razgovori u Briselu su iza ćoška. Kakva je strategija Srbije? Šta nas čeka? To su ukratko pitanja za moje današnje goste, Dejan Miletić iz Centra za proučavanje globalizacije. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. I Ivan Miletić, analitičar, 2 Miletića u studiju. Oslovljavaću vas po imenu, nemam drugog izbora. Hvala vam što ste tu. Hvala na pozivu. Da, i sad hajde da krenemo... Zapravo, hajde da krenemo od onoga što nas čeka, a ne ovoga svega što je bilo. Dakle, šta očekujete da će da se dogodi tog 2. maja, ako uzmemo u obzir sva ova prethodna dešavanja i te čuvene izbore na severu Kosova i hapšenja i provokacije, nerede i tako dalje i sve ono što se dešava, i ako uzmemo u obzir to i da je predsjednik Vučić ne tako davno rekao da u Brisel može da ide samo turistički. Dakle, gospodine Dejane, šta onda čeka 2. maja? Jeste li možda očekivali da će Vučić reći sad nakon svega ovoga, pa zaključno sa Savetom Evrope i ovom i viznom liberalizacijom i svim, neću da idem, čekamo da vi nešto uradite za nas? Iskreno, takav scenarij me ne bi iznenadio, jer objektivno bezobrazluk s kojim se Srbija suočava je prosto teško sagledljiv u realnim osnovama, odnosno ne možete da ga opravdate. Ako je neko konstruktivan u odnosu na Zapad bio, to je predsjednik Vučić i sa svojim pristupom gde je tražio kompromis, način da se obezbedi suživot sa Albancima, traženje nekih nemogućih rešenja kada niko nije spreman da to radi, i za uzrat je dobila se vizna liberalizacija za Albance. Naravno, nema niko ništa protiv vizne liberalizacije, ali ako je stavite da to bude na 10 godina od Briselskog sporazuma, onda vi šaljete pogrešnu poruku i Albancima, ali i Srbima šaljete poruku koja je iritirajuća, bezobrazno i tako dalje. A onda neposredno par dana idete ka učlanjenju u Savet Evrope,
a za uzrat, odnosno u suprotnom, ništa se nije dogodilo sa zajednicom srpskih opština. Čak nije ni pomak napravljen, ne da nije... Pa evo, kažu 2. maja samo o tome. Ma, mislim, evo, koliko puta je taj 2. maj, evo, smeje mi se Miletić. 2 Miletića na istom mestu, to znači će Srbija brzo se ujediniti na svim meridijanima. Hoću da kažem, jedan je ujedinite Svetozar Miletić, evo, ja sam ili kolega budem uz, a kad je više nas, onda Srbija sigurno će ići u pravom smeru. Međutim, veliki je problem, zaista, čini mi se da međunarodna zajednica, posebno Evropska unija, kao da su izgubili konce i osjećaj za realnost. I ta izjava Petra Stano, prosto mogu da prime na znanje šta hoće. Oni su zaboravili da Srbija, mislim, je žilava i nije od juče. I mi znamo razne načine borbe. Ne treba iskušavati to. I mislim da treba koristiti priliku za obezbeđenje stabilnosti i mira u regionu, traženje načina da idemo napred, a ne da vraćate duhove prošlosti i takve izjave i pretnje i pritisci koji se dešavaju na Srbiju mimo ikakve logike prosto izuzetno iritiraju i čini mi se da njihov ugled u srpskom narodu je nikada niži. Jer na taj način ne da neće biti podrške za evroatlantske integracije, nego mislim da se bliži strpljenju, tanji se to strpljenje našeg naroda i na Kosovo i Metohije, ali i šire. Tako da zaista sam zabrinut za način razmišljanja na zapadu. Volo bi da su mnogo ozbiljniji, konstruktivniji, realniji, ali šta da radimo? To je, ne biramo mi njih, oni su takvi kakvi jesu. To je na neki način i najava dekadencije jedne opšte. Ovo je rat u Ukrajini, je samo jedan element slabljenja Evrope. To će očigledno da nema izbora, nego će ići dalje, jer inače bi oni koristili ovu poziciju Srbije i za svoju promociju, i za promociju svoje diplomatije i snage Evropske unije i tako dalje. A tu ne može bez srpskog naroda i Srbije. I ne može pritiscima ili prevarama, manipulacijama da se dođe do toga. To je iluzija. Eto. Kaže jedan vaš zajednički kolega da je najbolja moguća stvar to što nastavljamo dalje, to što predsjednik Vučić ide da se sastane sa Kurtijem 2. maja, da nikako ne treba zaustavljati ono što je započeto. Međutim, isto negde pitanje. Gospodin Dejan je rekao, ne bi me iznenadilo da je Vučić doneo nekakvu drugačiju odluku i da je rekao, ok, sad ćemo da stanemo, ovo je sada prešlo sve mere, sada neću da idem, očekujem da ispunite ono što je već obećano, pa eto, i pre 10 godina. Dakle, šta vi očekujete 2. maja? Ja mislim, neko mora da dođe do toga, jer ovo, mora priznam, ja sam uvijek bio upravo za to. Treba ići, treba razgovarati i ostalo. U nekom momentu, s obzirom da se sve pretvara u neki birokratski proces, sama forma izbora na Kosovu je postala birokratski proces, nije to više demokratija, nije više izlazak naroda, nije više ni da se interesuje šta Srbi tamo i misle i žele, nego jednostavno mi ćemo da isteramo sada da se dese ovi izbori, ako izađe 2,5 čoveka, pa nema veze. Znači, to meni liči na ono klasično što sam ja video radeći u administraciji na zapadu. Neke, mora da se ostvari proces, korak 1, 2, 3, 4, bez obzira na rezultat, bez obzira da li je to dobro za sve, nego jednostavno ispunjena je forma, idemo dalje. Ali s obzirom da za nas Kosovo nije neki birokratski proces, za nas je Kosovo nešto mnogo više, to je deo identiteta, to je deo rešavanja problema, to je deo i potencijalnih bezbednosnih problema koji mogu da se dese u samoj Srbiji ako jednostavno se ne vodi računa šta jedan deo naroda misli o tome. Ja sam jednom prilikom, naročito nakon svega što se desilo s ovim izborima, jednom momentu rekao, ja mislim da predsednik Vučić ne treba da ide na razgovore i da ja ću biti spreman da u javnom diskursu branim tu ideju, jer jednostavno mi Srbi moramo zaista da nekada i pošaljemo poruku Zapadu da ako oni žele nešto da se dešava, onda mora da se čuje i šta mi mislimo. I kako bi Zapad reagovao? Da li bi reagovao jednako da... Pa znači šta, mi možemo kao i oni da ostvarimo formu i da kažemo, ok, dešava se taj sastanak i ići će i zaslanik na taj sastanak, predstavnik udruženja penzionera iz nekog doma penzionera, koji će biti zaslanik predsednika Republike i učestvovaće u procesu. To je isto kao što se desilo na Kosovu. Pazite, znači, na Kosovu su se desili neki izbori u kome nije učestvovao veliki broj, ogroman broj ljudi koji će treba da učestvuje. I nikoga nije briga.
dete, onda i mi možemo da kažemo, pa dobro, i taj vaš sastanak koji se dešava, isto lepa forma, i doći će neko ko će predstavljati predsjednika, i kada bude važan deo da se raspravlja na tom sastanku, onda će se javiti predsjednik umjesto njegovog izaslanika, koji je Petar Pavlović. Međuvremeno će Petar Pavlović da vam objašnjava kao izaslanik predsjednika zašto je važno pitanje Kosova za Srbe. Znači, što ću da kažem, nekada je važno dati, kako oni na zapadu kažu, lek, oni koje tebi serviraju, moraš nekada daš i doktoru da proba taj lek i da vide kako je to lepo. Jer jednostavno, ovo što su oni uradili, znači prvo su, evo ja i Dejan, mi smo zastupnici nekih demokratskih ideja, evropskih vrednosti, evroatlantskih integracija i ostalo. S ovim što su oni uradili, oni su meni izbili iz ruku bilo koji moj argument koji ja mogu da kažem zašto je važno da Srbija bude demokratska zemlja, da je demokratija važna, da je demokratija reprezentacija mišljenja naroda. Ispalo je da je demokratija neki birokratski proces u kome može da učestvuje 5 ljudi iz jednog ulaza jedne zgrade i mi da kažemo ne, bili su izbori u Beogradu. Evo, u bloku 65 u zgradi to i to, izašlo je 15 ljudi i izbori su prošli u Beogradu. Ako je to demokratija. Oni su nama to rekli, ja se izvinjavam. Tako da ta argumentacija je to što su oni uradili, meni već prestaje da se dopada, jer ja onda izbija, ne da meni izbija argumente, nego izbija poentu toga šta je demokratija i ono što mi koji verujemo u demokratiju, verujemo da je demokratija reprezentacija mišljenja jednog naroda, odnosno šireg broja ljudi. 80% ljudi sa jedne teritorije koji odu na izbore i glasaju za svoje demokratske predstavnike. Ovo što se desilo na Kosovu, nije to. Na Kosovu se desilo da je izašlo koliko? 10 ljudi, 11 ljudi koji su glasali Srba, jel da, i nešto Albanaca, i opet manje Albanaca nego na prethodnih izborima. Samo da se vratimo na ovaj 2. maj, još malo mi je važno. Jel mislite da ćemo posle tog 2. maja možda sledeće nedelje sesti u isti ovaj studiju ili neki drugi nevažno, pa pričati o nečemu što se je desilo, pa kaže se sada će se najviše, bit će akcenat na zajednici srpskih opština. Mislite da će nešto se desi? Nešto konkretno? Ja sam izgubio. Samo mi recite, da, ne. Ne, znači ja ne verujem da će da se nešto desi, ja moram budem iskren. Kakve iluzije, pa niko više nema iluzije. Cijela priča, evo sve ovo što Ivan rekao, pogledajte koliko se mi tu slažemo. On je čovjek radio u Australiji, došao je tu, patriota je srpski, ali ima taj osjećaj tih zapadnih vrednosti. Koje vrednosti Evropska unija brani na Kosovu? Koje su to vrednosti koje je to Kosovo iznedrilo? Šta su oni dali da bi Evropska unija svoj kredibilitet desetogodišnji založila? Za koga? Za šta? Šta su uradili za srpski narod? Hoće da budu... Koji su to lobisti koji propagiraju u stvari da je Kosovo jedna normalna država koja brani neke vrednosti? Pa to su s dugim cevima, pucaju mitraljezima na ljude koji su u pokretu, ne zato što su kriminalci, nego zato što imaju tablice koje se ne sviđa nekome. Pa zamislite, nema neko tablicu i prošao je milicijski punkt kod nas ili neko ono i ga zaustavlja i uzme mitraljez i puca na njega. Pa gde to ima da se vidi? Dajte koje nosi badnjak, oni uzmu, pucaju na njega i taj dobija na nogicu jer to je kao potresao se, iznervirao se. Pa koje su to vrednosti? Ne može Dragica hleb da kupi u Đakovici kao jedini Srbin, neće niko da je proda hleb. O čemu mi pričamo? Vrata je razvaljena 24 časa, kad čim ne bude kući, neko je razvali vrata da bude otvorena, da ima osjećaj da... Znate, taj nivo beskrupuloznosti. Srbin koji kaže da Račak nije zločin, a nisu u Hagu mogli da izvedu. Znači, nema ni jedan dokaz da je to zločin bio. Oni strpaju ga u zatvor, pa godinu dana u zatvoru čovjek. U ime čega? U ime verbalnog delikta. Ne sviđa vam se šta je rekao. Pa koliko bi po Srbiji, pa šta da radimo tamo u Bujanovcu, da ih sve pozatvaramo? Pa govorim, do kog apsurda je to sve došlo. Ja sam naišao na ovako isto frustrirane ljude, recimo ljude koji su ispred britanskog kontingenta radili u KFOR-u, koji su radili za vojnu policiju i istražitelji su bili i bili su svesni kriminala koji se dešavao negde između 2000. i 2010. godine, recimo. Ti ljudi su bili isto ovako frustrirani kao Dejan, jer nije im se dozvoljavalo da rade njihov posao kao predstavnici međunarodnih snaga da istražuju ubistva koje se dešavala među naročito staricama koje su ostale na Kosovu u onim soliterima u Prištini, recimo. To svi znaju.
i niko ništa neće da uradi po tom pitanju, nego se priča o Kosovu kao o nekom demokratskom ne znam čemu. I to zato kaže, meni to prestaje polako da liči na bilo šta što se razgovaralo, pričalo i pregovaralo i ulazi se u neku formu, što opet meni liči da neki predstavnik hoće da ostvari nešto, ne znamo zašto. Da, ajde da kažemo da Srbija sada ulazi u neki zaokret, tako je barem predsjednik najavio. Hoću da se osvrnemo na taj Savet Evrope. Strašno je važno i to kako smo mi glasali i kako su drugi glasali. Pa od čega ćemo prvo da krenemo? Kad je prvo da krenemo, ako se slažete, sa BiH, Grčka, Ukrajina, Slovačka, Moldavija, uzdržane? Mađarska glasala protiv, to je opet nekako jasna poruka nama. Španija glasala protiv, Rumunija, Kipar, Azerbejdžan, Gruzija. Zbog čega smo i da li smo s pravom toliko danas ljuti na sve ove zemlje koje su uzdržane i šta znači ta uzdržanost? Ne treba budemo ljuti na te zemlje, pazite. Tu se sada vraćamo na pitanje da li mi zaista imamo strategiju diplomatije ili nemamo, zašto ja znam da nemamo. Tako da mi malo po pitanju diplomatskih aktivnosti kasnimo. Malo smo i mi krivi, to moram da priznam. I ne možemo samo da očekujemo da druge zemlje vode računa o našim interesima, nego te zemlje će da vode računa o svojim interesima. A moje je pitanje koliko smo mi investirali u diplomatiju. Ja sam svestan, živeći u Australiji, kao državljanin Srbije. Ali čekajte, za Grčku je nekako baš nas je to pogodilo. Pa dobro, nas je pogodilo, ali Grčka ima svoje interese. Svaka zemlja ima svoje interese. Grčka je članica NATO pakta, Grčka je članica Europske unije, Grčka duguje ogroman novac Nemačkoj, još uvijek otplaćuje onaj bailout koji su imali kad su skoro bankrotirali kao država. Tako da i mi moramo da razumemo kako druge države funkcionišu, koji su njihovi interesi i kako mi radimo sa njima da oni ostvare svoje interese kroz naše interese. Mi tu malo kasnimo. I to je problem zato što se to je decenijski problem od 91. od raspada države kada je naša diplomatija se raspala i niko nikad nije potrošio vreme da izanalizira našu diplomatiju, da napravi taj strateški plan o kome se priča. Kaže Ivica Dačić, mi treba da štitimo teritorijalni integritet Ukrajine ili BiH, a oni da glasaju uzdržano. Ja to ne razumem. Jel vi razumete ove što su bili uzdržani? Mislim, među njima su se našle neke zemlje. Ja mogu njih da razumem, ali onda ne razumem naš odnos prema njima. E pa to vas pitam. To je, mislim, naravno i sad taj reciprocitet, apsolutno s moje tačke gledešte, ima smisla. Naravno, on ima smisla ukoliko je strateška orijentacija diplomatije nadalje, ukoliko reset napravimo jedan i kažemo, čekajte ljudi, ako mi svojim diplomatskim potezima ne sugerišemo šta je poželjno stanje, šta je poželjno ponašanje u odnosu na naše interese, mi, džabe sad, ne možemo mi sad da kažemo, Mađarska je priznala Kosovo, ali sad nije glasala za Savet Evrope, ona nam je fenomenalna. Grčka nije priznala Kosovo, ali sad je bila uzdržana, to je katastrofa. Govorim, to nije prava logika s moje tačke gledišta. Jedno je, znači, ja mogu da razumem Grčku, ali naravno da to nije, suština toga nije dobra. To je među korak ka priznavanju Kosova. I ono što su radili oni u prethodnom periodu, to je već u kontinuitetu približavanje, diplomatske aktivnosti su intenzivirane, ne znam, konzulat koji je otvoren, koji je podignut na viši nivo u Prištini, ne znam, u Americi kakav pritisak se na Grčku da ona prizna i tako dalje. Sad, ja sam recimo kao direktor Nacionalne akademije za javnu upravu, fenomenalne odnose sa Grčkom akademijom, ali kad smo pravili sad jubilej, Grci nam nisu došli. Nije bilo nekog jasnog objašnjenja. Imam utisak da se tu nešto iza scene isto dešava. Znači, zašto to se kažem? Znači, tu mora da bude malo jasnije. Neprimereno je da Bosna i Hercegovina, gde je u stvari jedan entitet, ili pola Bosne i Hercegovine, gde je srpski entitet, koji apsolutno ne podržava Kosovo kao nezavisnu državu, neprimereno je, a u isto vreme i želi da se otcepi od Bosne i Hercegovine, jer smatra da kroz Dejton nisu, da je Dejton poništen u mnogo slučajeva, odnosno promenjene su neke stavke i da se uzimaju prava srpskom narodu i ne slažu se sa tim tendencijama. I sad umjesto da kažete ne promenjive su granice, nećemo, ne zalažemo se kao Bosna i Hercegovina za promenu granica, vi imate iz inata srpskom narodu, nećemo da budemo protiv, odnosno protiv ili tako, ili Ukrajina, recimo, isto jedan apsurd, gde je Rusija svaki trenutak diplomatski
diplomatski koristi da paralelu povuče između Kosova i teritorija koje ona zauzela i koje planira. A šta znači biti uzdržan? Mislim, onako malo da filozofiramo. Šta znači biti uzdržan danas u Savetu Evrope? To znači da vi u stvari ne štitite suverenitet Srbije, a štitite suverenitet Kipra u slučaju Grčke ili u slučaju Ukrajine štitite svoj suverenitet. A hoćete da Srbija sa pravom tvrdite da Ujedinjenim nacijama treba da kaže da bude protiv, ne znam, protiv urušavanja suvereniteta Ukrajine ili ne znam šta. Govorim, to su opet to licemerno neko ponašanje. To su opet dvostruki, ja razumem pritisak, ali evo i Španija je u NATO, u Evropskoj uniji i velika je zemlja i da. Što kaže, pa nema nikakav problem da iskaže svoje principijelno ponašanje. Ja sam sada evo bio u nekoj delegaciji, vodio sam delegaciju Nacionalne akademije, u Bavarsku sam bio i je među prvim stavkama koje sam čuo da su Katalonci dolazili u Bavarsku, a Bavarska inače se slobodna država Bavarska, tako se zove, i predlagali, kaže, što vi nećete da se odcepite? Znači, ozbiljni predstavnici, pa oni kažu, nismo ludi ko vi, kaže da urušavamo interese, trenutno nam odgovara ovo, ne znači da neće u nekoj iteraciji, ali govorim, znači vi imate tu već se, čim oni to predlože njima, znači da oni predlažu i drugim mestima. A šta je problem, da, izvinite, šta je problem uopšte naš u vezi sa Savetom Evrope? Ako smo više puta stavili do znanja da je naša crvena linija prijem Kosova, odnosno članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama, pardon, dakle... Pa nije, pazite, šta je naš problem? Naš problem je ono što se dešava u pozadini, što je i Dejan rekao, a to je da puno toga što se gura na svetsku scenu, naročito pozicija koje zastupaju neki od visokih birokrata unutar administracije Sjedinjenih Američkih Država, ne reflektuje se kroz ono što se razgovara na sastanku. Ja sam bio svedok takve neke stvari, to je malo praksa u nekim zapadnim administracijama, da se na jednom sastanku jedni ljudi pričaju jednu stvar, na drugom sastanku rade nešto drugo, a u stvari sve što oni rade, grade svoju karijeru. Ja ovaj to malo spustim na personalni nivo i onda imamo situaciju da smo po pitanju Saveta Evrope, bile su one vesti koje su puštane u javnost da Sjedinjene Američke Države su bile protiv toga da to dođe na dnevni red, onda je na brzaka došlo na dnevni red i prošlo. Tako da to hoću da kažem. Zato mi moramo da budemo obazrivi da ovaj nivo ponašanja koje se dešava, da li je to zbog situacije u Ukrajini, da li je to zbog narastaće ono što Kina radi, da dolazi do narušavanja uobičajene diplomatske prakse. To hoću da kažem. I to je vrlo vidljivo i zato se dešava da imamo jednu vrstu tonova kad treba nešto da se progura na sastanku na koji treba da ide predsednik Vučić ili da se daje neka agenda kao neka vrsta šargarepe da bi se došlo na taj sastanak, a onda nakon samog sastanka, kao što je bio okritski dogovor, imamo kompletan drugačiji rezultat. I ne radi se da predsednik Vučić nije nešto ispregovarao, nego da tokom sastanka oni su sve vreme znali šta žele da izguraju, a agenda i ideja nije ono što je bilo predočeno. Tako da tu mora da budemo svesni da je zato, ja kažem, je možda došlo vreme da mi moramo drugačije da promenimo i naš format dolaska na sastanke. Kako ćemo ne samo promeniti format odlaska na sastanke, nego možda mi vi niste to rekli, kako sad stvarno očekujete neki zaokret u toj našoj spoljnoj politici? Pa ja mislim da tu neće biti trenutnih promjena, ali će, ja verujem, s većom pažnjom se voditi računa o našim strateškim nacionalnim interesima. Ne može niko da nam spočitava da se, mi koji stalno pričamo o Bosni i Hercegovini kako je neotuđivost granica, niko ne može da nam sad spreči da razmišljamo i da kažemo, čekajte, pa ti naši ljudi, ti Srbi u Bosni i Hercegovini se ne osjećaju kao svoji na svome, a žive u svojoj zemlji na svojim ognjištima, rodili su se tamo i tako dalje, i neko stalno im stavlja uzengije na vrat. Čekajte, pa je li to normalno? Znači, da li ste nacionalni manjini i prihvatate to kao neki standard nacionalnoj manjini na Kosovu, koji ima državu Albaniju, ocepite teritoriju Srbije, terate srpski narod u okviru Kosova i Metohije da prihvati sve ono što vi mislite da je dobro, i znači, a ovamo Bosna i Hercegovina, Republika Srpska je praktično zatočenik. Dejtona, Bosna i Hercegovina. Čekajte, da li je neko lud? Da li je to normalno? Sama ta paralela, ne pravi paralelu sa Ukrajinom. Tek onda sve postaje iracionalno i haotično. Govorim, to je ogromna, ta neprincipijelnost je dubinski problem
savremene evropske diplomatije. I to je ono što ne može niko da se saglasi sa time. To što vi kažete, ovo je poseban slučaj, pa ovo je opet poseban slučaj na Kosovo i Metohiji, a Bosna je poseban slučaj, ali, a zato Ukrajina nije poseban slučaj. To je opšte mesto. Pa čekajte, to ko je taj koji će da bira? Pa to je moglo u unipolarnom svetu. Sada kada se Kina probudila, kada imate vrata, rat na obroncima Evropske unije i tako dalje, ja ne znam, to je prosto autodestruktivno ponašanje. Naša diplomatija, ja sam siguran, u narednom periodu će, mislim, biti mnogo principijelnija, ali da bi to bila, ona mora da bude dubinski promenjena. I ja se tu slažem sa Ivanom, malo je ulaganje u diplomatiju, često puta ima haosa po predstavništvima, koje kakvih neukomponovani timovi ili krnji timovi ili nedovoljno snalažljivi ljudi, nesposobni da naprave proboj, da povežu dijasporu. Znači, tu da bi vi imali jednu ozbiljnu diplomatsku priču, vi morate da imate selektovane ljude, postavljene, negovane, usmerene ka radu, ka borbi za srpske interese. Ovo ad hoc, sad mi se nešto nije svidelo, ajdemo ovako. Tamo ne zna se ko pije, ko plaća. Mislim, nažalost, ja to, ovo što kaže Ivan, oni svoje prakse, a ja kako putujem, sve češće to sagledavam, te nedostatke naših diplomatskih predstavništva. Kao da se neko trudi da mi ne napravimo mostove saradnje prema Evropi, prema Americi, prema Zapadu, kao da se šalju nekad kadrovi koji nisu, ne pričamo o onim vidljivim, onim nekih od onih predstavnika koje, Bog zna kako se usaglašavaju i tako, nego pričamo o administraciji koja treba timski da deluje. Pričamo o jednom timu koji nije jedan čovek, ambasada ili predstavništvo. Znači, tu ima čitav tim treba da bude, koji su usmereni na jednom neprestanom radu na proboju za srpske interese. To mi nemamo, nažalost, i to je onaj veliki problem. Znači, ja prosto, ako sam nešto frustriran, ovo oko Evropske unije i ovih, to smo već apsolvirali. Ja samo izražavam svojom energijom, svojim nastupom to razočarenje naših ljudi, koje u stvari, ja ga osjećam neprestano, kroz svakodnevni život, razočarenje tim nečasnim odnosom prema našem narodu. Ničim mi to nismo zaslužili. Sve su nas, greške su postojale. Jeste Milošević ostao posljednji bastion komunizma i tako dalje. Bar je to perceptivno bilo tako. Ali suštinski, mi smo bili kontrolisani jedan konflikt koji su usmeravali kako su hteli, a nismo mogli glavu da dignemo. Znači, govorim, znači nismo mi ni početak ni kraj, nego je to nešto što je upravljanje konfliktima. To je da nauka je razrađena na zapadu. Znači, niste imali mogućnost neke velike, to možete nijanse neke. Znači, izabrani smo za to upravljeno, usmeravano i čekajte 30-40 godina i dalje mi treba da sad naš narod ispašta neke, plaća neke račune lobističkim grupama, pa karijerama nekih i tako da. To mora da se, to je prosto, to je taj bezobrazluk i to mene iritira me kao čoveka koji se bavi tim međunarodnim odnosima, koji prati to, jer to je potcenjivanje naše pameti. Ja mislim da mi nismo za potcenjivanje. Mi jesmo izbušeno sito jedno koje 40 godina nas, sa svih strana su nas, da bi nas kontrolisali, da bi radili u korist svoje štete, da bi se posipali pepelom, izvinjavali gde hoćete, naše sve političare, vojnike, sve u zatvor strpali. Zašto? Zašto na Kosovo i Metohije su išli generali u Hag ili bilo ko? Zašto su branili otadžbinu? Jer je to razlog zašto ne smete da branite interese svog naroda, svoje države, zato da odgovarate. Pa ih nije sramota da nam to kažu u lice, ajde sad nek mi kaže neko. Nek mi dođe, jednom sam bio u Hrvatskoj ambasadi i kaže ambasador, kaže, pa da, kaže, Lazarević je bio u počasnom puku, ne znam, mislim, ne ovaj sadašnji ambasador, pre toga je bio Bakotelj, kako se zvao. Ja sedim tu, rekao, čekajte, molim vas, rekao, meni to pričate. Vi kojom su generali 40 godina osuđivani za udruženi zločinački poduhvat, gde je Tuđman pričao kako Pavelićeve teze, Kvaternikove, da treba, šta treba sa Srbima raditi, kako ih proterati, kako ih iseliti i tako dalje. Oni meni pričaju, znači, da je Lazarević zločinac.
Dobro. Mislim, nije dobro. Razumem. To je taj metod, to je ono što u stvari, to je, ta Hrvatska je deo Europske unije, NATO. Evo sad je problem, dobila euro, ušla je u Schengen. Znači, po svim aspektima, to su te vrednosti koje prosto, ja ne znam, ih sa ovim dešavanjima posljednjim, mi onda tu, ja ne znam ko što očekuje. Vi sad kažete, mi nismo nikako za podcenjivanje i to je očigledno i tako jeste. Ali, mislim, gde smo mi trenutno? Ono, pričali smo malo pred emisiju, koliko nam je sužen taj manevarski prostor. Nismo za podcenjivanje, okej, to nam je... To je jasna stvar, ali šta možemo? Jer sam sigurna sasvim, ugostila sam brojne vaše kolege u ovoj emisiji i sigurna sam, negde smo zajedno došli do zaključka da je Srbija napravila i pola od onoga što je prištinska strana napravila, da bismo mi dobro bili kažnjeni, sad ne znam na koji način, za tako nešto. Dakle, pa naravno, govorim, to je da. I zbog svih ovih incidenata i hapšenja i ranjavanja i svega što se dešava, nekako nama se poprilično staje na žulj, čeka se da se isprovocira, pretpostavljam, neka reakcija. Dobro je da se to ne dešava, međutim, što ste vi rekli na početku emisije, pa sve ima neki svoj kraj. Pa mora da ima svoj kraj, mislim, realno gledano i... Gde je naš problem? Naš problem je zaista taj veliki ruski uticaj koji ovde postoji. I, to je posebna tema, da, ali sad ne možemo imati vremena da o tome razgovaramo. Tu je ono gde leži malo problem. Jer ono gde nas percipiraju momentalno, to je kao trojanskog ruskog konja unutar evropskog sistema i unutar NATO pakta. I tu nastaje problem. I onda tu se daje izgovor ljudima koji se ponašaju ovako kao što, baš ovo što je Deja naveo, da im se daju odrešene ruke da oni nastave prema nama da se ponašaju na takav način. Jer su to sve iste karijerne diplomate, karijerni tipovi u različitim službama na zapadu koji su malo izgradili karijeru na konfliktu koji je ovde bio 90-ih, pa onda malo hlađenje konflikta. Oni su napravili svoje karijere. Pazite, to su bili obični neki ljudi u administraciji. Oni su sad načelnici, zamenici sekretara, podsekretari i tako dalje. I tim ljudima se daje da rade istu stvar sa nama koju su radili. Zato ja mislim da je važna ta nova strategija gde mi zaista dubinski moramo da izanaliziramo šta se to u stvari dešava, koji su to sad novi podele, se kaže, vlasti, odnosno moći u svetu, zašto Rusija se okreće ka Aziji i napušta Evropu, i ostale stvari. Tako da iz tog razloga mi moramo vrlo dobro da vodimo računa i da napravimo neki novi plan i sa tim zemljama koje sada očito odlaze polako od nas, kao Grčka, ovo što smo pričali, šta mi to trebamo da uradimo da ih vratimo nazad? Jer ako mi budemo amorfni i budemo čekali da oni sami se sete na nas, to mi liči na ono Miloševićevo, svet zna našu istinu i mi ne trebamo da lobiramo po svetu. Znači, mi moramo da lobiramo, mi ne smemo da se predajemo, a ako ne funkcioniše ovo što sada radimo, mi moramo da promenimo taj način rada kako sada radimo i da se odreknemo nekih prethodnih strategija, prethodnih načina odnosa prema državama, da napravimo novu formulu, nove ljude, novu diplomatsku mrežu, ako treba, nije važno, da do tog nivoa moramo da odemo i onda da promenimo način rada, jer ovako ćemo samo izgubiti i ove zemlje koje bi trebalo da su na našoj strani, a vidimo da odlaze. Pa evo, vidimo da su uzdržane. Da, i ne umemo, tačno, za sad su uzdržane, ali to ne znači da uskoro ne mogu da odu i da budu protiv. Da, e sad ovo što sam ja u svom uvodu rekla, dakle, portparol Evropske unije Peter Stano je rekao da su briselske institucije, zapravo Evropska unija, primile na znanje da je Srbija glasala protiv prijema takozvanog Kosova u članstvo Saveta Evrope, ali da je do sada formirana zajednica srpskih opština i da se onda desio Savet Evrope, kako bismo glasali, šta mislite? Pa, s obzirom, podsjećam se na ovaj član 4 iz aneksa Ohridskog sporazuma, ja sad ne znam pun naziv. To je ona dilema gde i Peter Stano, ili kao primili smo na znanje i kao u smislu polu preteći, naravno. Šta to znači sad? Pa to bi ispalo jer kao da je taj usmeni dogovor nešto što je obavezujuće i gde se tvrdi da Srbija ne treba da ometa učlanjenje Kosova u međunarodne institucije. To prvo i pre svega zavisi od zajednice srpskih opština. Znači, da bi sve to što sledi moglo da bude iole prihvatljivo
čak i usmeni dogovor ako ćete ga pretočiti u obavezujući stav, što naravno pitanje je veliko i to zavisi naravno i od rukovodstva zemlje kako će se odnositi, jer mi recimo i briselski sporazum mi smo ga potpisali recimo, ali nismo kroz parlament ga provukli. Znači morao bi verifikaciju tog sporazuma parlament da obavi da bi bio suštinski na nivou države obavezujući i ne bi, onda bi pitanje bilo da li je to u skladu sa Ustavom, pa bi moglo dalje da se diskutuje, tako i ovo. Znači, ali ovde nema ni potpis. Ovde sad vi neki na osnovu Bečke konvencije dalje član 13 ili koje 7, zaboravio sam tačno, koji kao da usmeni govor na, ne znam, na razgovor i dogovor na nivou predstavnika države, kao što je predsjednik vlade i ministar inostranih poslova, da tu može da bude tumačeno da je to kao i pisani dogovor i tako dalje. Znate, to su nategnute stvari i to može da se, kao što može da kaže, kao što je predsjednik Vučić javno rekao, ali nije, da nije javno rekao, mogu bi odmah da kaže, ja sam to njima rekao za stolom. Znači, dok zajednica srpskih opština ne bude formirana, nema ništa od nikakvog dogovora. U načelu nemam ništa protiv, iako taj dogovor istorijski, ja sam siguran, će biti prikazan kao jedna ucena srpskog naroda, jer to što je nijedan normalan čovjek, niti predsjednik Vučić, niti neko sa nekim zadovoljstvom bi tako nešto prihvatao. To je jedan svršeni čin gde se preti odmazdom u ekonomskom smislu, u raznim drugim pozicijama Srbije na međunarodnom planu koje bi trebale da budu ugrožene ako ne prihvati njihovo viđenje stabilizacije, budući da oni u tom dogovoru ne insistiraju na priznavanje Kosova kao sa naše strane. Ali zamislite vi koliko je to jadno i bedno kada ta super sila Sjedinjene Države i Evropske unije kao najbogatiji maltene na planeti, koji stoje iza tog Kosova, koji su ga podržali i tako dalje u punom kapacitetu izuzev ovih pet država i tako dalje, da oni traže od nas da nam vežu ruke. I da nam vežu ovako ruke i da nas šamaraju. Dokle su došli? I kažu Bečka konvencija rekla. I Bečka konvencija rekla ovo ono. Pa vi, zašto vi nas vezujete ruke? Pa radite ako možete. Pa gde je vaša snaga? Vaša snaga je u tome što ćete da nas ugušite, pošto smo u okruženju Evropske unije i NATO pakta. Pa vi nam pretite da ne može da mrdemo. Dokle je to beda? Jadi beda. I onda kažete, aha, a vi ćete da se branite, sram vas bilo, pa što ne pustite to, vam otimamo i teritoriju, da vas zavrćemo uši, da vas gazimo, ono što kaže da utabamo vas u, kako mi želimo. Znate, to je toliko je ponižavajuće za njih. Mi ne možemo da se izmestimo s ovog prostora. Ne možemo da, znate, to su stotine miliona ljudi koji stoje iza tih država, najbogatije zemlje, još da nam vežu ruke. Pa da li ih nije sramota, da li ti ljudi imaju obraza, da li ode kući da spava, kaže, ušto sam dobro obavio posao, rekao sam im, nadrljaće ako, kome šta pričate vi, pa 30 godina nas davite i oj, ne može da nam ništa, nam ne mogu. I dalje napredujem i sad ćemo, i podići ćemo se još više. I kako ova situacija sad, ovo što rade, to je sve bumerang jedan koji će se u lice svima vratiti, to nemojte da sumnjate, ne radi se, nisam ja srećan zbog toga. Ja sam nesrećan zbog Evrope. Ja bih volio da Evropa uspela da se izdigne, da ojača, da zauzme poziciju jednu na svetskom planu, jednu autonomnu, principijelnu, da brani vrednosti na kojima je osnovana na svakom delu, ne samo Evrope, nego i sveta. Ona je delegitimizovala sebe baš upravo na Kosovu i Metohiji i sa tom veštačkom tvorevinom u koju su se upetljali i ne znaju zašto su se upetljali. Ja moram se složiti sa time. Znači, ja sve što vidim je da oni ne znaju šta rade, da se radi o nekim birokratama koje nisu ni izabrane na izborima, koji su neki komesari Evropske unije, koji zaista ne bi umeo da objasnim. Ako bi me neko pitao, Ivane, šta se desilo sad sa ovim izborima na Kosovu, recimo, ja zaista ne bi imao neko objašnjenje, sem da kažem neko nešto hoće da istera na silu iz nekog svog ličnog razloga, jer niti se radi o vrednostima, niti se radi, pa ni o parama, ni o budžetu se naradi, oni ako ne pričaju o vrednostima, oni pričaju o budžetu, ne radi se o tome. Znači, radi se o demonstraciji? Radi se o demonstraciji sile. Konkretno, vrlo jasno, iz nemam pojma kog razloga, jer Srbija učestvuje u celom procesu na vrlo dobar način i ne kreira probleme, što je najvažnije. Mi imamo prištinsku stranu koja sve vreme kreira incidente do nivoa sukoba
imamo srpsku stranu koja izbegava to da ne bi nasela na štos. I sad da vas tu samo prekinem, da se vratimo na taj 5. novembar kada smo izašli iz institucija, jer danas, evo, s ove tačke gledaj što mislite da je to dobar potez? Pa pazite, bojkot generalno se pokazao da ne funkcioniše. Znači, bojkot kao bojkot nije nikada bio na Balkanu dobro rešenje, to smo videli od onih prvog referenduma za nezavisnost Bosne i Hercegovine, pa nadalje. Čak i u Severnoj Makedoniji, kad je bio referendum o promeni imena, bio je bojkot, manji broj ljudi je izašao, prošao. Znači, demokratija se svodi na neki birokratski proces, ne na demokratiju, na istinsku demokratiju, što kreira privremena rešenja, koja istorijski gledano za 10 i 20 godina kreiraju problem, vrlo često u ekspanziju nekog nasilja na Balkanu. Tako da i to pitanje Severne Makedonije koje svi misle da je rešeno, ja ne verujem da je rešeno. Tako da to je važno napomenuti. Ali iz nekog razloga ljudima u administraciji zapadnoj je važno da insistiraju na birokratiji, jer verovatno taj Brisel je jedno birokratsko leglo koje samo to razume, jer ni u Briselu ne važi demokratija. Pazite, da biste vi bili predsednik komisije ili kako se to zove na čelu Evrope, kao Ursula von der Leyen, niste izabrani. Nego neki birokratski proces se desi i vi onda idete i pravite se da ste političar. Tako da tu nastaje problem i zaista mi moramo da budemo svesni da je to problem i sa kako izaći. Ali bojkot, nažalost, nije rešenje jer vidimo da ništa se nije desilo sa njime, kao što se nije desilo kad je bio referendum u Bosni i Hercegovini, kao što se nije desilo na mnogim drugim situacijama. On samo kreira još veći problem iz koga mi budemo strana koja je bojkotovala i koja ne zna da izađe iz njega, a bojkot je malo i nasleđe bolševizma. I strana koja je u problemu. Tačno, tako da treba od tih bojkota treba bežati, treba naći pametnije rešenje. Dobro, stavit ćemo ovde 3 tačke. Hvala vam što ste danas bili moji gosti, pa evo čekamo taj 2. maj da vidimo šta će biti, ali evo zaključili smo da će opet biti 3 tačke i na pregovore, ali još ćemo to da vidimo šta će i kako da se reši. Hvala vam još jednom. Hvala vam. Prethodna nedelja se završila i počela nastavkom evakuacije iz Sudana. Sergej Lavrov otputovao je u Njujork na sednicu Saveta bezbednosti. Hoću da završim ono što sam započeo, poručuje Biden, koji je ponovo u trci za predsednika. Jednu pobedu, doduše ne predsedničku, već sportsku, zasenilo je nešto što sa sportom nema nikakve veze. Ovo je Svet dan po dan. Evakuacija iz Sudana bila je glavna briga većine evropskih i svetskih diplomata ove nedelje. Nemačka je tokom nedelje uspela da evakuiše sve svoje državljane, dok Francuska poručuje da je izvukla gotovo 400 ljudi. Svoje ambasade zatvorila i Švajcarska, dok su Vašington i London još ranije poručili da su njihove diplomate na sigurno. Evakuacija naših građana i zaposlenih je bila veoma izazovna, ali i uspešna operacija. Do sada je evakuisan 21 zaposleni Evropske unije. Ruski šef diplomatije Sergej Lavrov doputovao je u Njujork kako bi učestvovao na sednicama Saveta bezbednosti. Sjedinjene Države prethodno su uskratile vizu za ruske novinare koji su želeli da izveštavaju sa ovog događaja. Država koja sebe naziva najjačom, najpametnijom, slobodnom i poštenom zemljom kukavički se postavila i uradila nešto glupo. Time su pokazali koliko zaista vredi zakletva o zaštiti slobode govora i pristupa informacijama. U ponedljak u Berlinu novi štrajk radnika obezbeđenja. Otkazani su svi polasci, ali i jedan broj odlaznih letova. A u nekim drugim krajevima Berlina još jedan protest ili više njih. Naime, ekološki aktivisti lepkom su se zalepili za asfalt i na taj način blokirali saobraćaj u gradu. Policija koja je intervenisala morala da koristi poluge pa čak i bušilice kako bi jednog od njih odvojila od ulice. A protest i u Izraelu. Dok je jedan deo zemlje na čelu sa državnim vrhom proslavljao dan nezavisnosti Izraela, više desetina hiljada nezadovoljnih građana ponovo je izašlo na ulice kako bi iskazalo svoje nezadovoljstvo zbog najavljenih reformi pravosuđa. The question we're facing is whether in the years ahead we have more freedom or less freedom. More rights or fewer. I know what I want the answer to be and I think you do too. This is not a time to be complacent. That's why I'm running for re-election. Aktualni američki predsednik Joe Biden rešio je da se uključi u novu trku za predsednika Sjedinjenih Država.
I dok Biden Amerikancima poručuje da želi da završi ono što je započeo, bojazni su da zbog svojih godina možda i nije dorastao drugom predsjedničkom mandatu, jer bi, ukoliko bude ponovo izabran, na kraju mandata imao 86 godina. Legendarni američki pevač Harry Belafonte preminuo je u svojoj kući na Manhattanu u 96. godini. Pevač, tekstopisac, glumac, društveni aktivista i ratni veteran koji se na strani saveznika borio u Drugom svjetskom ratu. Belafonte se smatra jednim od najuspešnijih pop zvezda u istoriji muzike, a bio je poznat i kao kralj kalipsa. 50. godina prošlog veka razbio je rasne barijere originalnim zvukom, koji će kasnije postati glavna snaga u pokretu za građanska prava. Nakon intenzivnih dvodnevnih pregovora, sukobljene strane u Sudanu dogovorile su prekid vatre od 72 sata uz posredstvo Sjedinjenih Država. Ali uprkos postignutom dogovoru, oružani sukobi nastavljeni su u pojedinim delovima zemlje. Britanci su preuzeli aerodrom, kako to diplomatski da kažem, ignorisali su ono što su Sudanci odredili. Nemački ministar odbrane Boris Pistorius optužio Britaniju da je bez dozvole sudanske vojske iskrcala svoje snage u Sudan ne bili spasila svoje diplomate. Optužbe su pak Britanci demantovali. Operacija u tako složenim okolnostima uvek je izazovna, ali mi smo izuzetno blisko sarađivali sa našim francuskim, američkim i posebno nemačkim partnerima koji su omogućili pristup aerodromu tokom cele ove nedelje i naravno ostajemo zahvalni sudanskim oružanim snagama. Kineski predsjednik Xi Jinping i ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski razgovarali su telefonom prvi put od početka rata u Ukrajini. Pored poruke da će Kina uložiti napore da dođe do prekida vatre, Xi je istakao da će Kina poslati specijalne predstavnike u Kijev. Verujem da će to, kao i imenovanje ukrajinskog ambasadora u Kini, dati snažan posticaj razvoju naših bilateralnih odnosa. A iz Kremlja saopštenje. Ruski predsjednik potpisao ukaz o uvođenju privremenog upravljanja imovinom lica iz neprijateljskih zemalja, kao odgovor na zaplenu ruske imovine u inostranstvu. U Americi je počelo suđenje Brianu Walshu za ubistvo supruge Ane Walsh. Tužioci su u sudnici izneli nove detalje slučaja gdje je otkriveno da je Walsh unajmio privatnog istražitelja koji je pratio Anu. Walshov advokat istakao je da motiv za zločine postoji, te da nije neobičajeno da neko nestane i da ga nema godinama. Pokret Evropa sad odlučio je da na parlamentarne izbore u Crnoj Gori izađe samostalno, a da nosilac liste bude nesuđeni predsjednik države Milojko Spajić. Iako je iz pokreta saopšteno da je odluka na glavnom odboru doneta jednoglasno, iz kuloara može se čuti da je frakcija Milojka Spajića nadjačala frakciju novog predsjednika Crne Gore Jakova Milatovića, koji je bio za to da na parlamentarne izbore izađu u koaliciji sa drugim strankama. Realom u Madridu, umaćih Gerson Yebuseles leđa je na pod žargonski rečeno zakucao igrača Partizana Dantea Eskuma. Eskumeu je u incidentu stradala tetiva na nožnom prstu, a po svemu sudeći moraće da preskoči naredni meč narednog utorka u Beogradu. Sutradan i odluka Evrolige. I Partizan i Real Madrid kažnjeni su za po 50.000 evra. Yebuseles, igrač Reala koji je zakucao Eskumea za pod, kažnjen je sa 5 utakmica na igranje. Veliki požar zahvatio je skladište nafte u Sevastopolju. Izgorela su 4 rezervoara, a brzom reakcijom vatrogasaca zaštićeni su neoštećeni rezervoari. Ruski mediji prenose da su požar izazvali ukrajinski dronovi samoubice kao odmazdu za ruski raketni napad na grad Uman. NASA je objavila nikada do sada viđene snimke visoke rezolucije planete Zemlje. Kada gledate ove snimke, stičete utisak kao da ste član posade neke svemirske letilice i da kroz prozor gledate kako se planeta Zemlja kreće. Ili da ste recimo u bioskopu i da gledate neki Kubrickov film, poput Odiseju u svemiru. A šta vam je potrebno za potpuni ugođaj? Kokice. Stoga, prijatno. Gledate Dan po dan, novinar je Tanju, ga smo pitali koji su to događaji i sveta obeležili prethodnu nedelju, da čujemo. Ono što je bez sumnje, bez ikakve sumnje, najveći događaj protekle nedelje, a to su dve pobede Partizana u Madridu. Znači, političari, njih gledamo svaki dan, manje više, niko ne zna šta su juče izjavili, to je sve isto, izmeša se u glavi i zaboravi se brzo, a ove dve pobede Partizana će se jako dugo pamtiti. Imali su crno-beli sve svojim rukama, pobedili su na kraju, ali do duše
tehničkom odlukom, jer je utakmica nažalost prekinuta na 100 sekundi do kraja. Sve je krenulo tako što je Serhij Ljulj napravio jako oštar faul na Kevinu Panteru i onda posle toga dolazi do kompletnog meteža gde su gotovo svi igrači sa sve stručnim štabovima bili uključeni. Veoma se radujem praćenju izbora u Americi, imajući u vidu da ćemo izgleda imati ponovo Trumpa i Bajdena. Sadašnji predsednik Amerike je najavio svoju kandidaturu, čekamo i republikansku stranu pa da vidimo da li Bajden može da preživi još jedan mandat. Telefonski razgovor kineskog predsednika Xi Jinpinga i ukrajinskog predsednika Vladimira Zelenskog i taj razgovor negde ukazuje, odnosno daje, da kažem, znak ili ti nadu da ova situacija u Ukrajini možda ide ka smeru da se situacija primiri i smiri. S druge strane, videli smo da je to i Moskva pozdravila taj potez Kine. Pobjeda Partizana, dakle, dva puta u sred Madrida smo dobili Real Madrid i to na kakav način. I ova tuča koja je pokazala samo nemoć Real Madrida u tom trenutku, jednostavno morali su nešto da izazovu, da prekinu onu sramotu koju su doživljavali. Da, kada nesportsko ponašanje zaseni sam sport i kada to postane glavna tema, postavlja se pitanje da li je moglo drugačije, zbog čega takve reakcije, šta je u pozadini i tako dalje. Govorimo naravno o utakmici Partizan Real Madrid, svi znate za incident, svi ste gledali ili bar većina. Više o svemu danas razgovaram sa mojim kolegom Veljkom Dragosavljevićem, sa njim uvek o ovim zanimljivostima iz sveta sporta. Kada sport uđe u moj studio, to znači samo jedno, neko se pobio. Nažalost, da. Hajde nam, da, sad ja znam šta ovako ova nestručna, da kažem, javnost komentariše, delio se snimak i na mrežama i tako dalje. Šta vi, stručnici za sport, među sobom kažete? Šta se to desilo? Pa prosto zavladala jedna nemoć. Igrači Reala su bili pobeđeni u dve utakmice, Partizan je u toj drugoj imao plus 15 na minut i po do kraja. I kada smo već znali da će Partizan sa 2-0 doći u Beograd u četvrtfinalnoj seriji play-off Evrolige, što nikada se u Madridu nije dogodilo. Dakle, prvo, nikada Real nije izgubio na svom terenu u play-off seriji Evrolige, a vi dozvolite sebi da imate 0-2. Onaj nesportski potez Ljulja nikada nisam video u njegovoj karijeri da je nešto slično uradio. To je čovjek koji je bez mrlje u svojoj karijeri do četvrtka. Da. Onda to samo možemo da definišemo ovako hladne glave kao eto prosto izbacivanje neke negativne energije koja se nakupila u timu, jer ona u prethodnih godinu dana zaista postoji u Realu. Pre godinu dana njihov prvi trener i najtrofejni trener u 21. veku Pablo Laso doživio je srčani udar. Morao je da se povuče iz ekipe, odnosno Real mu je dao otkaz, što dovoljno pokazuje o tome kako se Real ophodi prema legendama kluba. Znamo svi i kako se ophodio prema fudbalskim legendama. Raulu su dali otkaz, Casillas su dali otkaz, nebitno, sad fudbal. Onda su doveli Čus Matea, koji je bio njegov dojučerašnji pomoćnik. Nekako se to u svetu sporta tumači kao izdaje, jer si dojuče bio pomoćnik pa si preuzeo ekipu, ali opet Real se ne odbija. Međuljudski odnosi, čini se, kako španska marka prenosi i španski mediji, nisu na nekom zavidnom nivou. Prvo, i kada analiziramo samu igru kao takvu, tu igra ne postoji, tu igra svako za sebe jedan na jedan, i onda neko kada sve to saberemo i oduzmemo, dovodimo do toga da u Realu ne duvaju baš neki mirni vetrovi. Da, i šta ćemo, znamo da je naredna utakmica u Beogradu u utorak, je li tako? Koga gledamo na terenu, koga ne? Nećemo gledati u Realu Deka i Jabusela do kraja sezone ne, on je dobio čovjek 5 utakmica suspenzije, iako mi svi mislimo da je to ne blaga suspenzija, nego da je on dečko imao sreće, jer su neki ljudi, na primjer Ajkova hala, pre 10 dana su navijače gađali kamenicama, ne znam nikako, sunili u Grčkoj navijače Hapoela iz Jerusalima i u FIBA Ligi šampiona je dogodilo se to da je ta hala u Grčkoj isključena na godinu dana, znači igraće ljudi godinu dana bez svojih navijača. Ok, to je neki drugi incident, ali opet možemo Jabusele, onaj nasrtaj kakav imao na mučenom egzumu, to je onako, mogao je egzum bez ikakvih problema završi u kolicima, dečko. 5 utakmice, vrlo mala kazna. Dek je dobio jednu utakmicu, on je udario u glavu. Čak je egzum imao tu modricu. Panter je dobio 2, čini mi se, zbog onog povlačenja nad musom i tako dalje. Lesor jednu i bez
te četvorice utorak. Ako se serija produži, Lesor se vraća, vraća se Dek bez ove dvojice, ali opet šta je bilo kad bi bilo sada, sačekam utorak. I kako onda utakmicu očekujemo bez svih tih zvučnih imena? Pa Partizan je više oslabljen, Real nije. Real ima u rosteru 16 igrača koji su jednako kvaliteta, koji su vrhunski igrači. Kada pogledamo tim individualno kvaliteta, vidimo najmoćniju ekipu u Evropi pored Barcelone, ali kao što sam rekao malo pre, tu nešto ne valja u timu, trener ne vodi dobro ove sezone i već su krenuli španski mediji da smenjuju Ćus Matea, čak posle ove utakmice je španska marka na svojoj naslovnoj strani imala najcrnji poraz u istoriji Real Madrida, Jabusele mora da bude proteran iz kluba i to nekako, eto kako španski mediji nazivaju ceo taj događaj. S druge strane, Partizan će biti veoma oslabljen bez dva najbolja igrača možda ove sezone. Čudo će biti ako pobedi, ali Partizan je već pokazao da su čuda moguće prosto u njihovoj režiji i samo u Madridu. Ali rekao si mi sad kad smo pričali da postoji mogućnost da neko ipak možda zaigra Egzum je pod znakom pitanja i čuvaju ga. Tavares iz druge strane povređen, čuvaju ga. Tu se kriju informacije, to ćemo tek utorak pre početka utakmice da znati. Da li će on igrati, mislim da su tu kriju karte. Sad mnogi polemišu i na društvenim mrežama i mene pitaju, naravno, šta ti misliš, da li misliš da će Željko Obradović da pusti utakmicu da bi Lesor mogao da se vrati u četvrtak pa da Panter bude slobodan za polufinale Euroligi. Ja sam rekao ne, Željko Obradović u svojoj karijeri nikoga nije pustio, ne bi imao čovjek 9 šampionskih titula da je nekoga puštao. Tako da mislim da to mrka kapa, kako bismo mi rekli. Da. Ali da će se boriti Partizanovi igrači, hoće sigurno da će biti oslabljeni mnogo bez dva najbolje igrača ove sezone. Biće potencijalno i trećeg ako Egzum ne bude igrao, ali biće jedna, znaš kako, ja imam utisak da će se arena pomerati onog momenta kada igrači Reala budu istrčali na teren. Da. Samo da se ne dogodi neka loša situacija. Baš sam to pitam, da će biti nekih novih incidenata? Ja se nadam da neće. Ako ne na terenu, onda van. Ja se nadam da neće. Ono čega će biti sigurno biće zvižduka i to je sve legitimno. To je sve u duhu sporta. Samo da ne bude, da ne poleti neki tvrd predmet, bilo kakav, što je nedozvoljeno, jer u tom trenutku i zbog svega kakva je atmosfera oko dve ekipe u ovoj seriji, mislim da će Euroliga to drakonski da kažnjava. I opet, moje mišljenje je da Euroliga mora da kazni izgrednike, da mora da kazni propuste organizacije, jer to veliko takmičenje ne sme sebi da dozvoli ovakve situacije. Ovi igrači moraju da budu kažnjeni, prosto ako se neko pobije, neko mora da snosi posljedice. To je vrlo jednostavno. Na koji način, kažem, ovo jedno je što se neće igrati neke utakmice i tako dalje, nego na koji način, na šta misliš? Pa mislim na to da ne bi, da ovim primjerom Euroliga pokazuje da ovakvi slični događaji ne smeju da se ponove. Prvo zbog kazni, drugo zbog košarke. A kada se desio još ovakav neki incident? Pre 10 godina je posljednja tuča bila u Euroligi, ali tada to je bilo, kako bismo mi rekli, 1-1, pošto ostali igrači su Galatasaray, Olimpijakos je recimo bila utakmica. I tu su Pops Mensa Bonsu iz jedne, odnosno Mirza Begić, bosansko-hercegovački reprezentativac, odnosno Slovenac iz druge ekipe. Oni su se malo onako pokoškali, jedan krenuli su da se udaraju pesnicama, dok su ostali igrači stajali jer su znali da ukoliko uđu, da će svi biti isključeni. Imala se na ovoj utakmici 21 od 24 isključena igrača. Utakmica se nije nastavila iz razloga što nisi imao dva košarkaša. Ti po pravilu, moraš da imaš dva košarkaša slobodna da se nastavi utakmica, jedan da izvede loptu, jedan da je primi. Imao si dva košarkaša u Realu, ali Vincent Poirier već imao 5 ličnih grešaka, pa on nije mogao da nastavi utakmicu i zbog toga utakmica nije nastavljena. Tako da imao, eto, pre 10 godine ta poslednja situacija, jedan je dobio 200-300 hiljada evra kaznu, 5 utakmica, drugi isto tako. Tako da, eto, dobro je da ne vidimo često takve situacije u evropskoj košarci. Pa da, ako je bilo poslije pre 10 godina, onda što se košarke tiče nije tako strašna statistika. Tako je, da. Malo čas si mi rekao da Real ima određene probleme i šta se sve dešava unutar tima. Hoću malo da proanaliziramo Partizan. Pa mislim, ovo je... Počeš i od trenera. Pa ja mislim da je ovo bila jedna doktorska partija u obe utakmice i Željko Obradović i Partizana. I negde svi pričamo da je to možda, su to bile možda dve najbolje utakmice. Prvo počeš od one utorak, pa onda i onu u četvrtak koja je nadmešila. De, utorak, to će biti 3-0 i šta sam onda? I to je to, onda idu na Final Four Euroligije. Ako ne pobede, igra se u Beogradu još jedna utakmica u četvrtak. Tako da, eto, svakako do tri dobijene
igraš dve kuće na strani, dve kod kuće, onda se nažalost serija vraća u Madrid ako izgube obe, ali izgube, mislim da se u Madrid neće vraćati. Da, biće jako uzbudljivo utorak, svi sigurno sam. To uopšte, mislim da više nema veze ko navija, ko ne navija za Partizan, ovo je potpuno izvan toga. Pa ovo je toga, uspeh srpske košarke kao takav. Tako je. Da vidiš jednu ekipu na Final Four u Euroligi među četiri najbolje tima u Evropi, to je za sve nas važan događaj. Da. Ništa, radujemo se tom utorku. Hvala tebi mnogo. Znam da si danas ekspert na svim televizijama. Dobro, s razlogom. Nemoj tako. Da, pa moram. Hvala ti mnogo, Veljko, što si bio danas moj gost. Pričat ćemo još. Da, i mislim da imamo samo dovoljno još vremena da odjavimo ovu emisiju, da vam poželimo srećne praznike. Znate, ne radi se 1. i 2. maja. Uživajte, odmorite. Ako negde putujete, srećan put. Ne zaboravite utorak da gledate Partizan Real Madrid i da se nadate da tuča neće biti. Mi vas naravno čekamo u ovom istom studiju opet za 7 dana da analiziramo sve najvažnije događaje kako u Srbiji, tako i u svetu. Želim vam prijatno večer.